ne shvatajući da pravi sebi probleme. I onda, jedan, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, paraš i ovaj, kupio je prsten, kupio je sat po 20.000, kupio pašče, kupio je narukvicu, kupio je, vodi je na Karibe, vodi je tamo, vodi je, e sad, i sve će to da prođe kralju, ti ćeš biti istrošena, oronula. Za koliko to? Pa za nekih godinu i dva meseca. Oronula, istrošena, bez emocija, pašćeš u depresiju, počneš da piješ lijekove, ućeš opet u reality, pićeš terapiju i spavaćeš non stop. Aha, to. Ako me ne poslušaš. ako me poslušaš, od toga nema ništa. Aha. Ali ne možeš ti to. Ne možeš, to je tvoj, kako ti objasnim, to je tvoj život. Želiš biti Filipom Majdom? Pa Filip kao i obično tetovirat će. 1. jun, šta će da radi? Ne, to ne znam.